A zašto? Slikaj, Marina, slikaj. Slikaj, bre. To je policija koja čuva narod. Ovo, evo to. Ta majmunčina koja je sišla s planine da ga bije zato što svira na ulicu. Snimite, molim vas. Pomerite. Dobro, dobro. Ovo je udario. To je koga udario? Policajac. Zašto? Da je uradio da bi ga tu... Nemoj da snimite.